Zahvaljujem.Radi se o već citiranom članu 138. i tački 1. kojom se propisuje zapošljavanje, odnosno primanje u radni odnos, i to tako da ako se protiv lica vodi krivični postupak za krivična dela koja se gone po službenoj dužnosti. I mi menjamo u nekoliko tu tačku tako da se ne prima lice protiv koga se vodi krivični postupak. Razlozi su sledeći. Mi smo bili protiv odredbe u ovom zakonu koji kaže da radni odnos prestaje ako se protiv lica vodi krivični postupak. U toj odredbi niste, koliko god mi bili protiv te odredbe, u toj odredbi niste definisali vrstu krivičnog postupka da bi licu koje je već zaposleno, ima radni odnos, prestao radni odnos. Sada, da bi lice zasnovalo radni odnos, ono može to, ali ne ako se, ako se radi o krivičnim delima koja se gone po službenoj dužnosti. Tako da, morate se odlučiti. Dakle, naš amandman je u duhu onoga što vi hoćete od ovog zakona. Ja neću da se neko otpušta zato što se protiv njega vodi krivični postupak, jer verujem da treba da poštujemo ustav i da je svako nevin dok se krivica ne dokaže. Ali vi insistirate na tome, vaše pravo, potpuno legitimno. Onda ćete imati jedan razlog da otpustite lice, a drugi razlog da lice ne zasnuje radni odnos. Nisam sigurna da amandman ne može i bolje da se definiše, samo mi je bila ideja da stavimo ljude u potpuno ravnopravan položaj. Ako će licu u zaposlenom ministarstvu unutrašnjih poslova prestati radni odnos zbog krivičnog postupka za dela koja se gone po službenoj dužnosti, onda to ide i ovde. Ako ne, onda krivični postupak kakav god. Hvala vam.